ćemo proučavati kako raže migriraju. Kako raže migriraju? Migracija je kad se ide doma. Doma? Tamo odakle dolazi. Kako raže znaju kuda trebaju ići? Instinkt. Ono nešto duboko u nama. Poznati glas kojem vjerujemo. Moja mama, moj tata, imamo vitelj. Dora, nikad te nećemo zaboraviti. Ako ja zaboravim vas... Nedostaju mi. Znaš šta je osjećaj? Da. Pa onda krenimo. Ne odustaju. Koji užas! Zar nije super? Nije, nego je super užasno! Ne zaboravi. Možeš mi pomoći? Oprosti, loše plivam. Ma odlično plivaš. Baš si ljubazna. I drugi put. Čekaj, Dora? Da. Dora? Da. Bile smo prijateljice. Ne. Bilo nam je zakon. Ja bi ti nešto ispričala, ti bi odmah zaboravila i onda bi ti ja rekla sve iz početka. Samo plivaj. Tražim svoju obitelj. Jesi luda? To je preopasno. Ruke! Ruke? Mama? Ti morozbe! Ovo definitivno nije moja mama. Oprostite, trepnula sam. A šta vi nikad ne trepčete? Potraga za Dorom. Ha? Što se zbiva? Hej, hej! Hej ti! Hej, možeš mi pomoći? Nije dobro. Uskoro u kinima.